Dragi gledaoci, dobar vam dan. Pred vama je još jedno izdanje emisije Na kafi sa, a ovog puta sa mnom na kafi je glumica najaktuelnijeg filma Južni vetar, Jovana Stojiljković, glavna ženska uloga. Jovana, dobar dan i dobro nam došla u Trebinje. Dobar dan, bolje vas našla. Evo Jovana, za početak mi ćemo se svrnuti malo na tvoju glumačku karijeru. Kada si ti počela da se baviš glumom? Da li je to bilo u drugom razredu osnovne škole, onako kako sam ja imala priliku da pročitam? Eto, možeš li nam ti reći nešto malo više o tome? Glumom sam počela da se bavim upravo tada u drugom razredu osnovne škole. Mislim, to je onako postao moj hobi tada. Pošto sam bila stidljivo dete i nisam išla ni na jedan sport, išla sam samo u osnovnu školu i nekako mi je falilo i to društvo van škole. I onda me je mama je čula za tu školicu glume kod Nenada Nenadovića i to su nekako najlepše godine od drugog do osmog razreda osnovne škole, gde sam ja upoznala puno dece koje imaju slično interesovanje. Išli smo i na ekskurzije dodatne, one rekreativne nastave pored škole, ali sam tu negde i shvatila i počela da se na drugačiji način, ako razmišljam o sebi u budućnosti, i negde se pronašla i Neša Nenadović je negde i osetio da ja imam taj neki talent, to zrno talenta koji jeste za glumu. Da li si ti već tada znala da ćeš da se baviš glumom ili si možda razmišljala i o nekim drugim aktivnostima, možda nekom drugom fakultetu ili tako nešto? Pa nekako sam od uvek priželjkivala da se bavim glumom, zato što sam se u tome najudobnije i najbolje osjećala i na tim časovima nekako mi je lako sve to išlo, čak i te dečije predstave. A kasnije sam pomislila u jednom periodu trećeg razreda, na primjer srednje škole, četvrtog, da možda ipak treba da postoji neka alternacija vezano za fakultet, pošto sam znala da je jako teško upisati glumu na fakultetu dramskih umetnosti, samo 12 ljudi primaju. Tako da sam ja pomislila, pošto mi je tata bio profesor na pravnom fakultetu, logično je bilo da eto ja krenem tim stopama porodičnim. I eto, tako sam se i ja prijavila. Imala sam duplu prijavu i na fakultetu dramskih umetnosti i na pravnom. Međutim, srećom, primili su me odmah na... Kako sam čula, ti si bila 318. na spisku za prijemni ispit, je li tako? Da, da. I šta ti je tada sve padalo na pamet? Šta si očekivala uopšte, da li ćeš proći, da li nećeš proći? Kako si se tada osjećala? Pa imala sam veliku tremu, ali i ogroman adrenalin je bio u meni. Mislim, to je nekako kad toliko nešto želiš. Ja sam se intenzivno spremala pred prijemni, onda sam videla taj spisak i pomislila sam zaista, ja sam eto od 320, ne znam, pretposlednja sam bila na redu, petog dana prijemnog ispita i pomislila sam, evo, teško će biti da i mene prime uži izbor. Međutim, eto, valjda sam nekako duboko verovala u sebe i u svaku reč tog prijemnog ispita koju sam spremala. Tako da nekako se sve potrefilo. Verujem, kad si u nečemu najbolji, da ti se to i dogodi u pravom trenutku i da uspeš u tome. Da li nam možeš reći koliko u stvari akademija pomogne? Da li vi dobijate neke uloge na akademiji? Da li se bavite pored toga što radite na akademiji, u pozorištu i filmu, koliko u stvari, da li morate da studirate akademiju da biste bili glumci? Pa ništa, mislim, to nije moranje, ali ja mislim da je važno da naučiš nešto. Mislim, ne nešto, nego toliko toga. Pre svega, ovo je zanat i zanatski posao i nekako važne lekcije učiš, pogotovo u prve dve godine. Tada je u nekom smislu zabranjeno. Mislim, preporučljivo je da se ne radi. I neki profesori su striktni u tome. I moj profesor glume, Dragan Petrović Pele, je nama objasnio zašto to nije dobro za nas. I upravo je. Tako da sam ja tek u drugoj godini, krajem druge godine, pozvana bila na casting za film Panama. Dobila sam ulogu, ali sam počela da snimam u trećoj godini. I tada se odsustvuje sa nekih časova, ali se u suštini sve stiže. U tom trenutku sam dobila i San letnje noći, ulogu Hermije u toj predstavi. I Šekspir je bio u pitanju, bila sam naravno presrećena što imam prilike da radim i u pozorištu. I onda jedna uloga te preporuči za sledeću, ako je dobro uradiš i tako dalje. Krenulo sve, tako da sam ja do četvrte godine imala već par uloga. Ali mislim da je ta prva i druga godina jako važna, i zato što su prosto najobimnije lekcije koje možeš da naučiš vezano za
pre svega o sebi pa i o glumi. A kada se desila prva filmska uloga? To je Panama, da. To je, eto, da kažem, dobila sam je krajem druge godine glume, a snimala u trećoj. A koje su onako razlike raditi u pozorištu i raditi na filmu? Pa u suštini, ja sad nekako, kako sam i u jednom i u drugom, mislim da su male, a za neke su i, mislim, opet su i ključne razlike, zato što u pozorištu to je nekako, publika je tu prisutna i jako ti je blizu, dešava se sve u trenutku, ponavlja se, dakle, predstava. Jednu predstavu sam igrala sad već više od 100 puta, dakle, više od 100 puta vi ponavljate jedno te isto. Ali nikada nije jedno te isto i u tome je čar pozorište i što svaki put, koliko god je gledalca u sali, da li 200 ili 300, ti nekako svaki put je drugačije jer i oni, taj spoj im nosi neku drugačiju energiju. I ta komunikacija i ta živa stvar je onako poprilično uzbudljiva. A kod snimanja filmova je drugačije zato što, ako sad, na primjer, mi snimamo u ovom prostoru, piše u scenariju, mi dođemo, nekako nam pomogne da što pre uđemo u ono što je materija, ono što je naš lik, ono što je ta situacija. I sredstva glumačka su dosta onako suptilnija, s obzirom da je krupni plan ili... Sad su to već neke stvari koje su zanatski. E, to je što se uči na prve dve godine akademije. Evo, koju bi ti možda seriju ili film izdvojila onako da ti se najviše sviđa ono što si uradila, ono što su gledaoci komentarisali da je možda najljepše, da je najbolje, da si se najbolje predstavila? Da, pa ne znam, nisam, mislim, ja sam poprilično samokritična, što je dobro, mislim, i bit ću tako od ovek. Zato što mislim da je važno nekako da to paralelno neguješ zajedno sa radom i da kontrolišeš sebe i da uvek se trudiš da budeš bolji. A što se tiče uloga, ne znam, mislim, ta Panama je zaista, taj film i uloga Maje u tom filmu je bila meni važna jer je to prva glavna uloga, prvo onako veliko snimanje i veliki zadatak. A kasnije su se ređale i nekako svaka mi je pomogla da naučim nešto novo i meni je cilj i želja da ih imam što više, što različitijih uloga, prosto da ne uđem u neki šablon i manjer. Evo, kada smo već kod uloga, dolazimo i do glavne ženske uloge u filmu Južni veter, zbog čega se vi danas nalazite ovdje u Trebinju. Možeš li nam reći kako je došlo uopšte do toga? Pa to se dogodilo u četvrtoj godini akademije. Sam ja pozvana na casting kod Miloša Avramovića za ovaj film. I eto, tako su mi poslali par scena, ja sam to naučila. Onda smo imali Miloš Bikovića casting. To su ove neke scene koje su i u filmu. I tada sam, nakon par nedelja, su mi javili da sam dobila ulogu. Međutim, snimanje nije počelo tada, već nakon možda godinu i po dve dana kada se dovoljno skupilo novca za snimanje. I... tako, eto. Kako su bila očekivanja na početku? Da li ste zaista mislili da će film ovako da bude popularan, da će ga pregledati preko 500.000 gledalaca? Pa to nekako nikad ne možeš da očekuješ. Ne? Bilo bi onako pretenciozno da se snime film, a da očekuješ pola miliona gledalaca. Nego je stvar u tome, baviš se u tom trenutku filmom, scenama, tim situacijama, likovima. I mislim da je kod ovog filma važno što su svi u... svakom sektoru, glumačkom, rediteljski, šminka, kostim, direktor fotografije, svi su se trudili da urade najbolje što mogu u trenutku. Mislim da je Miloš Avramović skupio sjajan tim i pre svega ono što mi sada kada gledamo, u prvom planu su nam glumci i odlična glumačka igra i nekako je to najvažnije što je uspeo da skupi tako dobre glumce i da oni odrade ono što je njihov zadatak, a u čemu su najbolji. Evo, ti si već imala priliku da radiš sa Milošem Bikovićem, koji danas nije ovdje sa nama. Pa eto, možeš li da kažeš za naše gledalce kako je raditi sa Milošem Bikovićem? Da, mi smo u Samac u braku u toj seriji igrali zajedno. Pa on je sjajan glumac i ja njega znam još od škole glume Neše Nenadovića. Eto, već to je popriličan broj godina. Ali mi je drago kada vidim koliko on napreduje i koliko je sjajan u svom poslu i ovo je, ajde da kažem, prvi put da smo imali neke direktne scene. Imali smo u Samcu braku, ali da smo bili baš bliski partneri
Tako da sam onako baš bila zadovoljna i srećna što je upravo to on i mislim da smo najbolje što smo mogli uspeli da prikažemo taj odnos njegovog junaka Maraša i Sofije. Evo, možeš li nam reći, onako vjerovatno će zanimati sve naše gledaoce, kakav je bio Nebojša Glogovac? Pa da, to, malo pre smo o tome govorile koliko je to nekako važna tema, a za mene i dalje sam nekako osjetljiva na nju i reagujem odmah emotivno. On je bio, mogu reći, moj prijatelj i jer smo radili u pozorištu predstavu Hamlet, gde je on igrao Hamleta i Ofeliju. Tu smo se nakon dosta i upoznali i zbližili i mislim da je bio sjajan glumac i sjajan čovek i retkost je prosto upoznati takvu osobu. Znam koliko je njemu ovaj kraj važan eto, i nekako mi je drago da će danas se film prikazati ovde i posebno mi je drago što sam i ja ovde i cela glumačka ekipa. A mislim da nekako i ovim filmom i svim filmovima koje je do sada snimio je on prisutan u našim životima i da ne pričam o tome kao čovek koliko nedostaje, mislim da je za publiku i za glumce i sve ljude iz ove branše on neko ko će nedostajati jer je bio merilo za ono što je najbolje i ono što je kvalitetom. Svakako. Jovana, možeš li nam reći kakvu to ulogu ti priželjkuješ u nekoj skorijoj budućnosti? Šta možemo da očekujemo od tebe? Pa ne znam sad kakvu priželjkujem. Uglavnom me raduje kada pročitam dobar scenarijo. I to je nekako retkost, nažalost, postala. Ovaj film nekako karakteriše i dobra priča i dobar scenarijo. E sada, volela bih da je dobro napisana uloga, da ima mjesta, da ima materijala nekog. Volela bih da igram nešto što do sada nisam igrala. Da li je to sad, ne znam, u ovom trenutku trebalo bi za par dana imam snimanje te serije Žmurke gde igra majku, eto, po prvi put i takva uloga. Tako da, ne znam, sad se taj dijapazon širi, volela bih da bude što raznovrsni. A u kojim ulogama su glumci možda najbolji, oni koje karakterišu njegove osobine ili baš nešto ono što je suprotno od nas? Najbolji su pa kada osveste i one su ono što je suprotno od nas, a što svi imamo, mislim, u sebi u nekom smislu, pa kad možeš da osvojiš i to i da približiš sebi i takve junake. To karakteriše, ja mislim, najbolji glumci i svetski i naše kada ih gledamo. Kao pa to nikad ne bih rekao da je ta osoba i koliko ti je daleko od tog, te ličnosti kakva je privatno. E, to su najbolji glumci kada uspiju to da oprirode i da približe sebi. Evo, vi ste obišli dosta mjesta sa filmom Južni vetar. Kakve su reakcije, kako ljudi reaguju na film? Ja sam pročitala samo pozitivne kritike. A što vi mislite, kako vama ovako kažu? Pa, sjajne su reakcije još od prvog dana, još od Niškog festivala gde nam je bila premijera, pa zatim i u Beogradu, a i nadalje po Srbiji i regionu. Ja nisam čula ni od koga nijednu lošu kritiku i od onih najvećih kritičara sad i njima se dopada film i oni navijaju, a i to nekako pokazuje ova gledanost. Mislim da nijedna reklama, nijedno glumačko ime ne bi moglo toliko da doprinese popularnosti filma nego njegov kvalitet, a ovaj film to neminovno ima. I stvarno su uvek dobre reakcije, uvek je onako i veliki aplauz i ta lica ljudi govore da im se film dopao i da su ga proživeli. I to je najvažnije. A posle Trebinja, gdje naši gledaoci mogu da vas očekuju, gdje ćete to sve ići sa filmom? E, pa sada mi smo već dosta gradova obišli, ali mislim da bi trebalo Makedoniju da idemo i nisam sigurna možda i Mostar. Sada nisam još uvek sigurna koje su to tačno gradovi, ali ići ćemo svakako. Nastavlja se turneja. Možeš li nam reći koliko je teško uklopiti svoj privatni život sa ovim filmskim ili pozorišnim, sa glumačkim životom? Pa kada krenete time da se bavite, još od akademije to postane, sve se onako pomeša i postane jedno. Ne mogu sada da odvojim, jer nekako kad se bavim nekom ulogom ili kad sam u sred nekog procesa, da li pozorišnog ili snimanja, to je upleteno i moj privatni život. Onako kad god sam sama ili sam kod kuće na nekom drugom mestu i pokušavam da odmaram, počne da me onako proganja ono šta mi je zadatak, kako ću uraditi tu scenu.
i postanete ovisni o taj nekako posao i meni je, nekako sam baš zahvalna što se ovim bavim, što se dosta, mogu da kažem, uspešno zbog količine posla koji imam, zbog toga mogu da kažem uspešno bavim i imam priliku da radim na sebi, jer gluma jeste u nekom smislu veliki rad na sebi kroz uloge koje igramo. Svakako, Jovana, hvala ti puno što si izdvojila svoje vrijeme za nas. Mi ti svakako želimo još više sreće i još mnogo, mnogo uloga. Hvala tebi puno. Dragi gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Na kafi sa. Do sljedećeg susreta, mi vam želimo ugodan dan.